Prošli put kad smo razgovarali posle vaše pobede, ja sam možda malo prebrzo rekao da je opstanak obezbeđen. E posle ove pobede ja mislim da je ta priča gotova. Gotova je ta priča, sad možemo mnogo lakše da uđemo u naredna tri kola. Danas, da kažem, možda nervoznu utakmicu u prvom setu 25-20, gubili smo 12-8, vratili smo sigurno, dobili smo. Drugi set, mnogo grešaka, gubili smo jedno trenutku 18-9, stigli smo na 25-24 za nas, izgubili smo 27-25 isto, neshvatljive tri greške u završnici seta i onda smo se vratili i priveli kraj ova zadnja dva seta 25-19 i 25-16. Tako da ovim smo, da kažem, rešili pitanje opstanka u drugoj ligi, videli ste mladi momci, šta znam, čestitam im. E sad, ono što ja stičem kao utisaka, to je da ono što sam video od utakmice, vi ste imali loš plasman, međutim u mečevima sa ekipama koje su bolje plasirane od vas, vi ste pokazali kvalitet i sad čovek da se pita, vam ipak mesto negde na bolje mesto na tabeli? Pa možda u prvih pet, da vam kažem, iskreno možda. Upravo to. U prvih pet, iskreno. Tako da jednostavno videlo se i protiv Milenijuma, videlo se i protiv Timoka tu kad smo igrali, jednostavno fali možda više verovanja u sebe i sam manje grešaka, stigli bi tu gde smo sada, i u stvari gde bi trebali da budemo. Ali imate mladu ekipu, ima tu nekoliko momaka. Da, ali idu nam trojica do godine na fakultet, tako da je sve i ovo nama. Svake godine ista priča.